Mogu da pitam nekog, istina ili igra? Istina. Istina. Ko se javlja ili ja pitam? Ti pitaš. Pitaš koga. Pišaš igram i igru istine i pitaš... Koga ti hoćeš. Šta hoćeš. I koga hoćeš. Bez vulgarnih pitanja. Da. Znači, međuljudski odnosi... Ok, Nemanja, tebe ću ja pitam. Igra ili istina? Istina ili izazov? Samo istina. A, istina. Igra istine. Ok. Iskreno, koja ti je devojka najlepša u kući? Najlepša devojka. Vredno je da neko reči. To je devojka tvog tipa. Devojka mog tipa po izgledu, po meni Luna. Moj je onaj tip izgleda koji ima. Hvala. A ona? Doroteja, dobro, ona je malo drugačija, ona mi je ovako lepa, ali moj tip kao tip devojke je Luna. A, okej. Vredno je Trebus, ja će pitanje pozdrav. Ali ovo bolje... Trebus, ja sam očekivala. Ovo nisam nikad pitao, zanimalo. Ja sam očekivala neku bocu. Stvarno? To ga interesovalo. Čekaj, imaš pravo na još jedno, ajde.